Svaka čast, dečko. Noćas si pokazao prava osjećanja i pravog sebe. Rečenica, one su bezbolne, a ti bolna, sve nam je objasnila. Aleks, oprosti i daj šansu. Šta se zbila? Dobro, bio bi kontradiktoran kad bi rekao neke stvari drugačije nego koje sam mislio malo prije, koje sam rekao negdje njoj koje su realne. Ali opet u moru te realnosti negdje se mi gubimo. Svi i ostajem pri tome da je, kako u mom slučaju, tako u mnogima, perspektiva u minusu. Ali, vidi, najteže negdje mi je, to sam rekao danas i Zoli, rekao sam i njoj, ta situacija koja mi se desila sinoć. Jer sam negdje kritizirao i Zolu i Bebicu i tu ljude koji se u nekim momentima tako ponašaju. Ti znaš da ja ne volim to. Meni, ja ću napraviti 1000 stvari, ali neću pokazati ono pravo stanje i ono kako se osjećam. I negdje najgore... A što to tako? Ne znam, jučer me jebeno me saplelo da to tako izađe na taj način iz mene i da ja to negdje prikažem i pokažem i toga je mene toliko sramota da ti ja ne mogu opisati. Čega ja, tač? Takav sam, mene je sram pokazati. Svega što je usledilo posle vašeg, da kažem, raskida? Pa do juče. Sramota je mene svega što sam ja uradio generalno, ali ja sam takav. I bolje mi je, ja sam njoj rekao jutros, meni je bolje sve ono što sam ja uradio, druge djevojke, ovo, ono, svađe i to, nego ono sinoć. Takav sam i to je to. A što? Ne znam, ne volim to, ne volim te... Pa čekaj, jel ti je bolje da praviš gluposti, da vređaš, da menjaš partnerke i tako dalje, ili ti je bolje da budeš iskren? Pa i ako zezaš nekada, voliš, pa kažeš, pa izvini, bio sam loš, ali volim bolje te, falila si mi, pokazivo sam nešto drugo, ali šta da se radi? Bolje mi je da radim gluposti nego da... A nemoj, mani taj, znaš, ono, muški ponos i to. A znam, da, ali nekako... Stigne, vidiš da kad tad stigne. Stigne, stizalo me i prije u nekim situacijama, ali... Ne znam, glupo mi je to, nije mi to... Ljudi, tiho! Znaš, ono, nisam se dobro osjećao zato što je to izašlo na takav način iz mene. Negdje, ajde da nismo bili ovdje gdje jesmo i da nisu kamere i da to možda nisu ljudi vidjeli. Ne ja ne znam to. Da li grešim, ali nekako imam osjećaj da ti misliš da si možda manji muškarac ako pokažeš i svoju slabu stranu. Iako devojci priznaš neke emocije na tako baš direktan i iskren način kao što to je bilo jutros. Jel da? Ne vidim sebe u tim nekim situacijama. Ne vidim sebe da ja legnem u krevet i da ja ne mogu spavati, da ja, kako bi ti rekao, da to nešto... Ne znam, ni to s njom kad sam razgovarao i to sam kad sam bio tamo u rehabu. Ne vidim se u tim nekim situacijama. Možda bi bilo bolje da nisam takav, možda bi bio lakši sebi, možda ne bi napravio 1000 stvari. To ono protiv čega sam ja govorio i protiv čega sam se borio. Ne vidim sebe u situaciji da ću sjest na stolicu i da ću plakat. Da, ali kao mislim, jutro si... da se ne uvrediš, da se ne naljutiš. Da. To je bilo i nekako jako zabavno gledocima. Jedna od zabavnijih stvari. Sad, nemoj ovo da shvatiš kao da te omalovažavam ili tako dalje, nego ljudi vole da vide i tu tvoju stranu. Eto, razumiješ. Znam. Odrastao sam sa ljudima. Nikad nisam vidio jednu suzu svog ujaka. Nikad nisam vidio suzu jednu svog oca, nikad nisam vidio jednu suzu svog najboljeg prijatelja. A ceo svet je tvoje vita. Nikad nisam vidio ljude. Jednom sam vidio oca kad mi je došao u posjetu u zatvor, da mu se trese vilice, da su mu suze u očima. Nikad ga nisam vidio. Bio sam u induciranoj komi, prognozirali su mi da li ću ostati živ. Nikad ga nisam vidio da plače. Nikad u životu. Vidio sam da njegovu majku sam našao, pokojnu, mrtvu, iznosili su je, stajao sam pored njega, čovjek onako stoji i ovako drca frižider i kaže mu njegov pokojni prijatelj po ramenu, budi jak, budi dobar, on ga pogleda, kaže, ja sam svoje dijete iznao iz ove kuće, mrtvo, a ne nju. Nikad nisam vidio, odrastao sam u okruženju, di nikad nisam vidio te neke stvari. I ne znači ako nešto ne pokaže. Moj otac nema nogu. Niko ne zna da ju nema. On stavi protezu i hoda i niko ne vidi. Ja radim neke stvari, ali niko ne vidi.
ono kako se ja osjećam. I tako sam navikao i tako sam odrastao i tako sam rastao da se te stvari ne smiju pokazivati. Ali je bilo stvarno nešto zapravo i to moram kažem i najljubavnije. Nekako je izašlo iz tebe iskreno. Mislim, ti jesi iskren i ti si pravo kada kažeš da se ne foliraš u nekim situacijama i da si često ishitren i loš po sebi i loš po drugi, ali to si ti. Da, mene i ali nemoj da bežiš od tog dela svog bića i svoje duše. I ono si ti. Znam, ali opet bolje da sam ja ono što sam nekad i što je moj obrambeni mehanizam nego ovo jutros i ovo sinoć. Ko će meni suditi? Ko ovaj narod napolju što je zbog nekih krivih ideala se ubio međusobno i porodice svojih ljubavi, braću svoju, do jučer su sjedili, jeli zajedno, pili, volili se i onda su međusobno radi ne znam ti ja čega. Ko da meni sudi? Ovaj narod da mi sudi. Nikad nisam mogao, razumiješ, kad kajem ovaj narod, mislim na sve. Ko sam ja? Ko sam ja? Ja sam sin carice Milice i cara Franje. Ko sam ja? Tamo sam Srbin, ovdje sam Hrvat. Ko sam? Koji narod da mi sudi? Ko da mi šta kaže? Onaj narod koji je radio 100.000 puta gore stvari iz ne zna se kojih razloga nego bilo ko od nas ovdje. Evo, mi smo reper narod. Ko smo mi? Znaš, i onda neću da izlazi iz mene nešto i 1000 puta dolazim u situacije da ću se i posvađati, da ću svašta izgovoriti, da ću svašta i uraditi, samo da ne bi ja bio taj neki, kako bi ti rekao, čovjek koji sam bio sinoć ili koji sam bio jutros. I to je to i tako sam se vodio kroz život i kažem ti, odrastao sam sa nekim ljudima vrlo neobičnim. I u vrlo, kako bi ti rekao, s muškarcima vrlo čudnog temperamenta i mentaliteta. Di se u meni... Krutim, ozbiljnim, znaš, nekako suzdrženim u tom emotivnom smislu. Da, ne znam kako bi ti rekao. I opet ovdje sam se dozvolio neke stvari koje su totalno kontra mog oca. Moje kući se uvijek moja mater derala. Otac nikad nije udario nikog od nas. Milica kad podvikne, da, to je to. Nikad nije, naš, kako bi ti rekao. Beži, sklanji se u sobu. Na mene jednom digao ruku zbog sestre, ono kad smo klinci bili, kao nešto me. Znaš, ali su neke druge stvari imale ozbiljnu jačinu i težinu i malo sam drugačije u glavi. Dobro, polako, sredi se, sredi utiske, pa eto, čini ono što ti srce kaže ili šta već. Aleksandra, dobroveče i tebi. Kažu ovdje, oprosti i daj šansu. A šta kažeš ti? Dobroveče, Darko, dobroveče svim gledalcima. Pa šta da ti kažem, to je, eto, prvi put u životu da sam videla Filipa, meni je Anđela spomenula jutros da je i prošle godine imao neku takvu situaciju, samo što ja to možda u tom trenutku nisam obratila pažnju na te njegove situacije. Ali prvi put sam videla Filipa da mu je stvarno teško, da je iskren i da mi je rekao baš ono iz srca sve što osjeća. Si očekivala da ćeš čuti od njega takvog, da, takve stvari jutros? Nisam. Ne, stvarno nisam i nekako mi smo, ja mislim, stajali jedno dva sata ispred kazina i pričali. Ja kada sam videla, znaš šta sam videla, ja sam se ovako skamenila. Jer sam i ja mislila, evo, prodaje mi opet njegove šlagere, ponovo hoće sad da, ne znam, da me osvoji i da se vrati meni zato što ne može da izdrži neke stvari, tralala. Međutim, ne, to je stvarno bilo iskreno i mislim da nema potrebe da se stidi uopšte sebe u tim situacijama. Mislim da svaki muškarac, eto, koji zaplače, nije manje muškarac, ne. Bolje je kada pričaš otvoreno o nekim stvarima i kažeš iskreno kako se osjećaš nego da pljuješ ovdje, psuješ i skačeš i svađaš se sa mnom, a voliš me. Tako da, eto, ja Filipa volim, to se zna, ja sam rekla to i na intervju. Šta da kažem? Hoćeš dati novu šansu? Pa, dala sam, da. Jedino, eto, nekako mi je on bio emotivniji od mene jutros, znaš. Da sam ja prvi put u životu vidjela muškarca da može da bude takav. Ja nikada do sada nisam verovala da Filip ima tu stranu, eto, da posjeduje tu stranu. Mislila sam, a šta, on samo laže, maže, folira. Što se kažu, sve te galamđije, znaš kao. Da, samo hoće da mu budu devojke recke, prodaje priče, međutim ne. Sada stvarno verujem da me voli, ali prosto... Ja znam da on i ja nemamo perspektivu i to je istina i slažem se sa njim u tome i nemamo budućnost i zbog svega što se desilo,
Ali šta da radiš? A ste se stvarno pomirili sa tim da vi nemate budućnost? Mislim, budućnost gradimo ti i ja, zajedno. Da, znam. Ali previše se ružnih stvari izdešavalo između mene i njega i... I šta sad? Pa ništa, eto. Ja ne mogu sa njima, ne mogu ni bez njega. Eto. Mogu sa njim 10 dana, 11. dan će on opet uraditi nešto što će mene iznervirati, ja ću odreagovati nekako kako ne treba, ali eto, trudit ću se da ne pravim više onakve scene kako sam pravila. I on će se truditi da bude, eto, normalniji u nekim stvarima i eto, nadam se da će nam biti lepo, ali da nemamo budućnost, nemamo, to je istina. Previše ružnih stvari se izdešavalo između mene i njega, ja to kažem i previše i on loših stvari meni uradio, ne kažem i ja sam njemu, ja sam ovdje njega optužila u svađi za neku stvar koja nema veze s istinom. Sve je dokazano i pokazano kako da se ljudi optuživao džabu. Kasnije sam stvarno ustala i rekla da sam to rekla u afektu i žao mi je zbog toga što je možda neko iskoristio neke moje reči i u konfliktu sa njim možda želao da mu naudi. Ali, eto, šta da kažem. Nadam se da neću ništa da planiram, neću ništa da pričam. Eto, koliko traje, nek traje. I nekako ide pa dokle doplovi. Da, bitno da je nama lepo. Okej, ako jeste, onda što se kaže živeli mladenci. Majo, sve vrijeme si se smeškala. Dobro večer. Dok si slušala pitanje, dok su njih dvoje ne izlagali. Ne bih ja ovu temu komentarisala, zato što imam naravno što šta da kažem, ali ne želim komunikaciju više do kraja realitija, do kraja života, ali prvenstveno sa ovim čovekom. Aleksandra Devika meni ništa nije kriva, kao što nije ni Milica. I ovom prilikom ću se Milici izviniti javno, zato što sam dozvolila sebi da je udarim i da je bacim posteljinu prva u vodu, ti to nisi zaslužila. Iako sam ja bila loša, nisam bila loša zbog tebe, bila sam loša zbog njega, tako da ti se ja ovim putem izvinjavam. I smatram da nijedna žena nije kriva, nijednoj ženi ovdje, muškarac je taj koji odlučuje. Tako da ja uopšte više ne želim da mi se on bilo kada obrati, da bilo kakvu komunikaciju ima sa mnom, da me komentariše za crnim stolom. Također ja ću ispoštovati to. Neću komentarisati. Da, ali ovdje komentarišeš, odnosno razgovaraš sa mnom. Neću komentarisati njegove teme, to me stvarno ne zanima. Bavit ću se drugim ljudima. Naravno da moj mozak nije baš na toliko niskoj inteligenciji da apsorbuje neke stvari koje mogu da mi vređuju inteligenciju. Ajde, prvi put, drugi put, treći put, malo mi zvuči smešno. Tako da s tom rečenicom sam rekla sve, ne mogu ja da popijem baš svu vodu koju neko prospe. Za toliko glupa nisam, prema tome, bolje oni neka sami sebi dokazuju šta treba da dokazuju. On je meni ispred rehabilitacije rekao jednu rečenicu, to jutro kada smo se posvađali, a to je prvo ću imati seks sa Milicom, onda ću ti uraditi nešto što te najviše boli. Tako da, a to je Aleksandra. Pa da, tako da, da će se oni da se dokazuju, da li neće se dokazuju, ne interesuje me. Ja mogu da budem loša, kao što sam rekla, jedan dan, posle tog jednog dana, ja sam kao mačka, jednostavno dočekam se. Ne dozvoljavam i moj sklop energetski i moja priroda da budem loše. I uopšte ne želim da ga komentarišem. Šta si horoskop ti? Blizanac lav. Blizanac lav. Da, blizanac lav. Dve ličnosti su meni. Prema tome, tri. Biram ovu dobru. Stvarno ga neću ni vređati, ni komentarisati. Volela bih. Znači, da li sam on posvađao sa Aleksandrom, sa Milicom, bilo kojom drugom devojkom, samo da me ispoštuje, da mi se do kraja realitija ne obraća, nikakvu komunikaciju sa mnom, nikakve teme da me ne komentariš, jer u suprotnom, znaš kakva sam ja, reagujem i onda dođe do uvreda do kakvi dolazi. Nema potrebe za tim, prema tome što se mene tiče, to je to, nemam šta više da dodam. Hvala ti, Majo. Idemo dalje. Pitanje za Zvezdana.